došli? Sportske igre. Tara protiv Helene. Tara protiv Helene! Tara! Pa nemoj, Tara! Došla ti je gošća u tvoj video, nemoj da je prebiješ! Sad će ona da vidi. Bum! Bum! Drugari, 2, 3, sportske igre su gotove i pre nego što su počele. Tara je na podu. Drugari, dobrodošli u naš novi video. Tara, Molim. koga si danas pozvala da snima sa nama? Helenu! Ćao Helena! Koliko ti imaš godina? 11. I reci nam, šta ćemo da snimamo danas? Pa baš su vam se svidjeli Tarini videi sa sportskim igrama, pa sada ćemo još da ih snimimo kao što ste i tražili. Još sportskih igara? Da. Juhu! Ako nam se Tara pre toga ne polomi. Tada ćemo da vidimo kako se mi igramo kad nemamo baš puno igračaka, je li tako? I kako organizujemo sportske igre u kući. Šta ćemo da radimo? Preskakanje jastuka. Preskakanje jastuka? Znači moramo da napravimo poligon. Ajde, krenite da pravite poligon, ali ako nas vidi baka, gotovi smo. Idemo, pravimo poligon. Reci nam, koja će biti prva igra danas? Ovo, drugari, mi smo sve ovo spremili. Da, dobro, upravo ste, to je poligon. A Helena će da nam objasni pravila. Helena, da vidimo. Znači sada trebamo da idemo sa jastuka na jastuk, ovako. I ovdje stavljamo i onda ćemo morati ovo da preskočimo. Ovako. I onda ćemo stavimo na jednu nogu i da ovako skakućemo do ovdje. Samo dole stanemo i moramo da se provučemo, a da ovo ne padne. Ali možemo da ga dodirnemo. I možemo kako hoćemo. I kako hoćemo, jeste. I šta onda radimo? Onda dodirnemo. Slušajte me, devojčice, Tara. Skidi rajf, smetaće ti. Onda ćemo, drugari, da dodirnemo prozor. Kad dodirnemo prozor, vraćamo se nazad. Ko se prvi vrati? Ne, Tara, tako. Ali ne tako, Tara, nego potpuno na identičan način. I ko se prvi vrati, on je pobedio u prvoj igri. Jeste spremni? Da. Spremna, Tara? Hajde. Vidimo ko je spreman. Ja. Ko će da pobedi? Ja. Šta imate da izjavite pre početka ovog takmičenja? Ko je pobednik? Ja. Ti. A vi, Helena? Mislim da ću ja možda da pobedim. Koliko imaš godina ti? 11. Rekla sam na početku. Rekla si na početku, izvini, ja nisam pažljivo slušala. Helena je više nego duplo starija od tebe. I poprično je veća od tebe. Da. Da li smiješ da je staneš na crtu? Da. Da li smiješ da je pobediš? Da. Hajde da vidimo. Možda ne može. A možda ne može, tako je, vidjet ćemo. Hoćemo da počnemo, spremne? Da. Krenimo! Da vidimo ko će završiti pre ovu sposobu. Tara! Helena, da ti dozvoliti da... Udari se u glavu. Zar ti dozvoliti da te pobedi Tara? Pa to je neverovatno. Šta si rekla, Tara? Nisam požurila. Baš si požurila, ja ne mogu da verujem, Helena, da je ona tebe pobedila. Šta se to desilo, Helena? Ne znam. Ne znaš? Mislim da te je prevarila, verovatno si mislila da je mnogo mala i da ćeš ti pobediti i onda se nisi dovoljno trudila. Da li se možda to desilo? Možda. Da, ti si toliko brzo se provukla. Imala si bolju tehniku za provlačenje. Helena, da vidimo tvoju tehniku za provlačenje. Ja sam probala ovako ispod nogu kako sam mi pokazala ovako. A ti si tako, a ona je imala mnogo bržu tehniku za provlačenje. Ja sam se udarila u glavu. Pa nije valjda. U šta si se udarila? Dobro, ali ne mogu. Još jednu partiju, još jednom ovo. Može. Čekajte samo malo, da kažem 3-4 sata. Pa još jedan pokušaj, sad! Mislim da je Helena sada pre Tare krenula. Helena, znači ona se definitivno brže provlači od tebe. I mislim da te tu pobeđuje zato što je manja. Opet si pobedila. Jel ko je stigao prvi, Helena, ti ili ona? Ja. Ona, vidjet ćemo na usporednom snimku. Tara! Ja baš sam mu uplašila. Helena, pa ti nisi ovo očekivala. Vreme je za novu igru.
Da, Tara te je uhvatila nespremnu. Hej, sad sam dobila odličnu ideju. Da vidimo, Helena, šta sve to imaš ovde? Da vidimo ove igračkice. Pandica. Pandica, šta je još? Šerpica? Šerpica. Čajnik. Čajnik? Čajnik. Auto. Makaze. Meda. Meda. Još je meda. I znate šta ćemo da radimo sa svojim igračkicama? I još jedan med. Ne znamo. Da sakrivamo. Da sakrivamo, bravo, kako si pogodila? Znala si. Znači, devojčice, misliš da je razmišljala ili je možda čula moj plan? Čula si moj plan, prevarantu jedan. Znači, sada ćete vas dve da izađete iz sobe, a ja ću to da sakrijem i radite se, niste čule do kraja moj plan, ej. Ili Tara već zna, pa naravno, Tara je već čula, ali Helena ne zna. Ja ću to sada da sakrijem svuda po ovoj sobi. Vi ćete da uđete i da tražite. Naravno, osoba koja pronađe više igračkica je... Tačno tako, hajdemo. Sada je 1-0 za Taru. Jeste. Ne znaš da otvoriš vrata? Evo ja ću da. Znači, Tara je već izgubila, pošto ne zna da otvori vrata, drugari. Evo ja otvorim, vidite. Da vidimo kako je Helena jaka. Ajde. Mogu da napraviti sportsku igru otvaranje vrata. Bravo, uspjele ste. Hajde, izađite. si gotova? Da li si gotova? Niste valjda virile? Nismo. Sigurne ste? Sigurno. Ajde, sportska igra. Ko može da se provuče kroz vrata? Tražite sad, brate. Pa bravo, uspjele ste ove. Bez povreda, molit ću. Ja sam sa povredom. I traženje neka počne sad. Jedna. Druga. Hello. Ljudi, ovdje je neverovatna potraga u toku. Ja sam na kupravu. Okej, ajde, nastavite. Bodu u oči. Bodu u oči. Gde? Ajde. Drugari, dok je Tara povređena leži, Helena nastavlja igru. Hajde, Tara joj se pridružuje. Bode oči, drugari. Ovo je neverovatno. Bravo, Tara. Idemo dalje. Panda, bode oči. Bravo. Čajanka, bode oči, to. Imaš neke? Ima još jedna. Ne, nije ovdje. Ali nećete pronaći, zato što je u jednom objektu koji je Tara srušila. Šta je Tara srušila? Da li si primijetila, Tara, šta si srušila? Ne. Makazice su u pitanju. Treba da nastavite makazice. Ko je pronašao makazice? Znači, ko je pobednik? Ja. Molim! Helena! Ima 5, ja samo 3. Helena, šta se dešava s tobom, dete moje drago? Uozbilji se, Helena, uozbilji se. Možeš ti to. Ona je samo mala devojčica, Helena. Sad je 2-0, ja sam izgubila opet. Ali imamo još sportskih igara, ništa ne brinite. Da li si spremna, Helena? Da li ćeš pobediti? Jesam. Da li ćeš pobediti? Da. Reci, pobedit ću! Pobedit ću. A ti, Tara? Tara neće pobediti, neće pobediti. Da li si spremni za sledeću sportsku igru? Da. Hajde. Idemo, sve igračkice koje ste našli morate da ubacite u ovu činiju. Hajde. Koje? Dajte još igračkica, nađite. Mislim da ste ubacili mede ovde. Što više igračkica, to bolje. Tako, ubacite sve tu. I da li ste spremne? Da. Hajde. Sada, devojčice, stanite pored te činije. Idemo jedna pa druga. Treba da pogodite u koš. Cilj je da ubacite što više u, naravno, naš... Šta je ovo, Tara? Kolica. U kolica koš. Da li ste spremne? Da. Ok. Ko će prvi da počne? Ja. Ajde, gađajte prvo početnu. Koja je ubaci, ona počinje prva. Obe ste ubacile. Idemo. Ali ja sam prva. Ja sam imala pandu moja. Jeste. Panda je prva upala, tako da Helena prva počinje. Tara. Da, hajde. Ali nisam uglavnom redu. Idemo, kreći. Helena, prvi pokušaj. Bravo, 1-0 za Helenu. Idemo, Tara. Bravo. Da sad smo svi uspeli.
Tara je promašila jednu. Idemo Helena. Opet je upala, Tara. Bravo, Tara. Helena. Bravo, Helena. Tara. Bravo, Tara. Ali, zahvaljujući jednoj promašenoj, pobednik je Helena. Još jednu igru. Treba sam da ću da pobedim. Bravo, Helena. Još je... Jesi ponosna na sebe? A vi, Tara, što imate da izjavite? Ona nije. Ona nije ponosna, ona je odvezla sve ove igračkice. I idemo na sljedeću igru. Važi, drugari. Može! Sada sljedeća igra. Gde su vam knjige? Aha, evo ih. Da. Ona će manje imati jer je mala, ja ću ovu veću. Već, ustanite. Znači, vrlo jednostavno. Stavite knjige na glavu i šetate. Treba da pređete skroz, da dotaknete onaj krevet i da se vratite nazad. Ali nismo još počeli, Helena. Vraćaj se. Treba da kažem 3-4 sad. Zašto? A ti si manja. Molim te. Dobro. Ajde. Jeste spremne? 3, 4, sad! Tara, ne smiješ da držiš knjigu, Tara. I Helena vodi u ovoj igri, drugari. Helena je daleko ispred Tare. Tara pridržava knjigu rukom i nije fair. Da li ćemo morati ovo da ponovimo? Ali pipnula sam. U trenutku kad si pipnula, pala ti je. Idemo još jednom da ponovimo, a provjerit ćemo posle snimak. Još jednom. Mora još jednom zato što Heleni je pala knjiga. Možda imaš priliku da pobediš, Tara. Rešili smo da ponovimo zato što nismo sigurni da li je Helena prvo pipnula ili joj je pala knjiga sa glave. Ajde, idemo. 3, 4, sad! Vraćaj se na start, Helena! Tara, vraćaj se na start. Držala si knjigu rukom. Vraćaj se na start. Nema da te čeka. Vraćaš se na start i krećeš opet. Kome padne, on se vraća na start. Tara, hvatala si knjigu rukom, Tara, to nije fair. I da, definitivno je Helena pobedila. Prvo, imali smo jednu gospođicu koja vara. To nije okej. A drugo, imali smo jednu gospođicu koja je super odigrala ovu igru. I drugari, izjednačeno je 2-2. Kao što vidite, Tara je iznela boksersku vreću i mislim da je rešila da prebije Helenu. Ne, nećemo da se tučemo. Ovo će biti još jedna igra u kojoj ćeš ti pobediti. A šta ti misliš, Helena? Ti. Hajde da vidimo. Sada ćemo da vidimo ko je jači. Tačnije, obe devojčice će da stave po jednu rukavicu. Mama, što je jedno? Da li može da stane, Helena, tebi ta rukavica na ruku? Može. I sada će da udare, da lansiraju ovu vreću. Znači, poenta igre je da Tara udari ovaj džak i da ga lansira što više moguće. Tara, jesi spremna? Mogu. 3, 4, sad, udari ga. Ona ga je... Dotle, bravo. A sad je red na Helenu. Drugari, da ima koliko će Helena da lansira ovaj džak. 1, 2, 3. Ma da li je ovo moguće? Ma, Helena. A mogu ja bez rukavice? Možeš da probaš bez rukavice. Ne, ovako. Znači, ne ponavljamo igrice. Tara je već pobednik. Ali Helena, da pokaže da ona može to mnogo jače, će sada da lansira bez rukavice, pošto su i rukavice male. Mislim da je ova igra bila više prilagođena Tari, zato što su rukavice bile njene veličine, jel da? Da. To je definitivno. Idemo, Helena. 3, 4... Pogledajte samo dokle je odleteo ovaj džak. Znači, Helena je pokazala da definitivno može da dobaci jako puno, ali zbog rukavica ipak je pobednik Tara. I ko se ne ljuti? Helena se ne ljuti, zato što... Zato što je poenta igre šta? Da se učestvuje, a ne da se pobedi. Jeste, i da se sjajno zabavimo. A svi znamo da je Helena mogla da pobedi vrlo lako. Jel tako? Da. Hvala što ste gledali naš novi video. Vidimo se opet. I ne zaboravite da izrištavate like, subscribe i share. Ćao! Ćao! Tak še malo, Tara, bre!